YouTube. A joj, Hamda je kralj YouTube. Hita, tako je. Joj, jučer sam ja napravio video kako vodim krompire, uši mi rekao da se djeca malo smiju. Rekao, vidi kukuruza u Hamde na drveti. Aj, paradajz, lan. Jo, gledam da napravim video koji da se djeca smiju. Pa i odrasli, svi se smijemo. Usput snimimo, kuhamo, jedemo, i svima fino. Svi zadovoljni, upali svoje djece. Hamde nema psovke, galame, vrijeđanja, eto. I djeca mene vole gledati. Hamda gađa, pa ja sam u pravu. Pa ja. Jo, rekao, vidi, sad vićem žen, odajem se s kontaktom, kaj šta ćeš da koda kukurza poreda gore na drvetu. Koliko tebi kaj Hamdija sve naumpadne, neka žena polako, ti samo... Ti rekao, sam snima i onda izmišlja. A ti sto... A onaj but gore ušao, vidi kako je bio zakačen gore, but ušao. Hamda ga veki